Suave. O no? Čuje se nešto kako ide da zuji, pa. Oj, evo ga, uj, evo, ma. Nešto spravi, ma, žod. Roj, u uzgrad, ma, već. Kometa, nema pojma, ma, nič. Daj, prekrije, mog se. Šta? O, ima, nisu. Od jednog mjesta s neba počinu se, jedan, ja znam neke komete, šta ovo? Ne znam. Čekaj, da zelim od... Ne, prekrije, moram, oca, jake, nema, čo ne bi bilo, ali ja sam ima govorio.